ja sam već spomenuo onu čuvenu seksi aferu. Da. I samo ti, imam par pitanja. Da. Nemoj puno. Neću puno, ne, zaista. Kako se sve to završilo? Sve okej? U kom smislu? Muž ti je sve, nisi ni ljutio. Pa šta ima muža kad muž zna za te slike? Je li to muž sliko? Ja. I ti si te slike imala kod sebe u telefonu ili si slala mužu? Pa, bila sam kod sebe ili slala muža sve jedno, kod mene su telefonom bile. I ukrali su mi nebitno. Sud uskoro počinje i saznaćemo ko je to uradio, kom je to namestio, neko ko je imao... Recimo, znaš što, Ognje, ne možemo mi sad da sedimo ovako i sad ti uzmeš moj telefon, ja nemam nikad šifru, kod i uzmeš i slikaš moje slike dok ja odem u WC i, na primjer. Znači, to je neko uradio koja je blizak meni. A nisi nosila možda telefon u servis? Jesam i to. Ali ne sumnjam na servis. Ne. Ne. Dobro. Ali bez obzira, bilo pa prošlo, živi smo, zdravi smo. Da. Naravno, i ne treba da samo kažem da. Ja, ali stvarno se je bila digla velika frka. Jeste. Ali dobro, znaš šta, kad se već takve stacija, mnogo ima komentara. Te muškarci kažu, wow, vidiš što Dara dobro izgleda. Te vidi ovo, svako hoće to da pogleda. Jeste. Na kraju, a šta je to što neko ne radi generalno? Šta? Mislim... Pa, ja sam mala maca, šta ljudi rade? I svi se foliraju, pogotovo kad dođu na televiziju Pink neke starlete, pa kao ju, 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 kao čuj, ju, ju. Mislim, ja se stvarno izvinjam, ali neke te žene koje su bile gostovale, te što su rekli ju, ju, su ono, mislim, izvinjam se što mu da kažem, ali ono, javno su prostitutke. Mislim, to se zna, i one kao ju, ju. Da. Šta je, ja sam se slikala u nekom zanosu. E, ali dobro, pazi, žene se najčešće slikaju... Kada su zadovoljne sobom, uživaju u svom telu. Samo sam smršala bila i tela sam kako... Mislim, eto kažem, ne volim što je to izašlo. Imam porodicu, imam sine i sve. Ali Bože, mislim, šta kaže Kim Kardashian? Kim Kardashian sam detetu Madonna, ono, boli ih uvo, deca žive. Šta će moj kosta svi imati u životu, šta? Mislim, to je ta neka crna strana estrade.